stanje onako, a sad mi se bolje. Teško mi, teško mi. Ne mere spava, ženska, ali to je najgore. Bolom Ne jeste spavam teško. ja, nijom noć, nijom dan, nikak. To je mana. Nikak. Treba se vidio nositi. Ja. Pa me počne gledati se ovako da vam. Moraš jest ide išta. Najvolio bi ne jest, nikak. Pa ne meš biti da ne jedeš, Ja, moraš ne. jest. Pa pomalo, Eto, pomalo, znaš češće. tamo ove zupe samo ne. Ja, Sami su pivoli, to najviše. ja. I Poi dobro, i to malo je pre dobro. neto 2 sarme, poi malo sam je sarmice. Pa malo istresli iz onoga, pa eto to je. Kako tvoja Onda djeca, mi kako je je Jelka? Dobro su i kad Eto, djeca su pozdrav. rasla. Pa jo. Jerkan radi, Sva neka. Sad. živo i zdravo O, sve. sve nek je živo i zdravo. Aha. Samo nek je se zdravo, onda je sve u Sve redu. dobro, ja. Bolest, omete, sve. Hoćeš nešto? Da se vi tam nagledaš. Da sjećamo ga. Šetko ga. Odmah da sjećamo. Udani? Ja. Neki dan došli tu prikuće, donijeli lubenicu, pa nismo mogli unići. Evo sam nada mjesta. Valja, Nemoj načinat, nek što li ostav do. ima da je lipo pečenica bila tata. Neki, sam to ostav tako. Znaš, imam onog mjesta, još sam mogu i ruče dobro. Jel da je lipa pečenica? Lipa je bila pečenica, jel da? No, ovako sam tako. Rakca teko. Ispeklo je se tako, je se fino ispekla, nigdje Ostala na izgorilo. koža. Ne mere tata ostati, on na orman staviti. Bio je rekao Niko danas da će doći, ne znam da li će. U orman? Malo poveliko. Sedi. Aha. Eto je. Tata još išta kazi. A? Ne kaži da. Djeci Jerkan. Jerkane, žao mi je što nisi ti došao, trebao svi ti doći vam. Ja sam bio rekao da neću, da ne iđe ni tak, da bio rekao, pa da kad mene rekaš im šut, nek dođe makar ona. Dobre. Evo ja sam ovdje preselio u Obrod, a ne gledam tam bit na selo. Sad se i tata pogospodio, jel da? Ja hoću biti Hoće i tata u gradu živjeti. Ja, vidim kako u gradu živi. Da bude sam bolji tata, pa bit će dobro.